I veliki pozdrav svima ljudi, Moks ovde. Pre nego što pređemo na samu radnju klipa, zamolio bih vas da svi obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal ukoliko to do sada niste uradili i zapratite me na Instagramu moks_reader. U današnjoj epizodi pričat ćemo o jednoj od najgorih frizura u istoriji svetskih prvenstava. Frizuri koju je nosio čuveni Luis Nazario de Lima Ronaldo, ili kako nekadašnji zaljubljenici u njegovu igru vole da ga zovu pravi Ronaldo. Oni jednostavno ne priznaju ovog novog modernog Ronalda. Naravno, mislim na Cristiana Ronalda. Ronaldo je na tom fudbalskom prvenstvu dominirao. Međutim, pored titule najboljeg strelca prvenstva, te godine osvojio je još jednu, ne tako laskavu titulu igrača sa najgorom frizurom. Godinama se javnost često pitala zašto se najbolji strelac tog turnira ošišao baš na taj način i skrenuo pažnju gotovo celog fudbalskog sveta. Pravi odgovor je upravo u skretanju pažnje. On je tokom celog prvenstva vukao povredu noge. Gotovo svi mediji su u prvi plan isticali važnost njegove povrede i dovodili u pitanje koliko je zapravo on spreman da iznese teret najboljeg igrača Brazila i donese im titulu prvaka sveta. Sve to donelo pritisak ne samo Ronaldu, već i čitavoj reprezentaciji koja je i 4 godine ranije imala sličnu situaciju jer se na tom prvenstvu u Francuskoj sve vreme govorilo o zdravstvenom stanju Ronalda, koji je i tada vukao povredu zbog koje je jedva i odigrao finale u kome je domaćin Francuska ubedljivo slavio sa 3:0. Ovoga puta Ronaldo je rešio da nešto preduzme. Neposredno pred polufinale sa Turskom rešio je da se ošiša, ali je pritom ostavio veliki deo kose iznad čela u obliku polumeseca. Došao sam na trening i svi su obratili pažnju na moju lošu frizuru. Svi su pričali o tome i zaboravili su na povredu. Tih dana novine su pisale samo o jednoj stvari, Ronaldovoj užasnoj frizuri. Tako sam mogao da budem smireniji i opušteniji, fokusiraniji na ono što moram da uradim na terenu. Kazao je Ronaldo i dodao da nije ponosan na frizuru, ali je to bio sjajan način da se promeni tema razgovora. Ronaldo je ova taktika očigledno pomogla. Bio je strelac oba gola u finalu sa Nemačkom i doneo Brazilcima poslednju titulu prvaka sveta. Iako je titula najboljeg igrača prvenstva neočekivano otišla u ruke legendarnog golmana Nemačke, Olivera Kahna, za mnoge je najbolji igrač tog prvenstva bio upravo Ronaldo. Znam da sam užasno izgledao. Žao mi je samo klinaca koji su me kopirali tom frizurom, ali sam bio prisiljen da to uradim. Milioni dece su se tih dana upravo tako ošišali, dodao je Ronaldo. Taj trend nije zaživao u dužem vremenskom intervalu, već je trajao svega par nedelja. I dobro je što je tako, jer, budimo realni, frizura je zaista užasna. I to je bilo sve što sam vam spremio za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, jer ukoliko jeste, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal za još ovakvih klipova, zapratite me na Instagramu moks_reader, a do narednog klipa pozdravlja vas Moks Rider.